Možda, kaže Seka Tomičić, a mi kažemo sigurno da je u ovom trenutku prosek lepote ovde porastao u studiju, što je i logično kada imamo ovakve goste. Upoznali ste je kao jednu sjajnu mladu pevačicu, talentovanu izuzetno, ali i izuzetno upornu. Ona nije dopustila da je pokoleba ni jedan poraz, ona je hrabro gazila i ove godine je uspjela da stigne do superfinala Zvezda Granda. Ja mislim da je to sasvim ok, da sada već znate o kome se radi, ali da kažem svako, dragi Dragica Zlati se nama, Dragica, dobrodošla. Bolje te našla i hvala puno na pozivu. Nema na čemu, ja, moje zadovoljstvo uvek, ja ti kažem, ja volim kad mi ljudi podignu prosto prosek lepote ovde da bude, znaš, osjećam se ja lepše. Nisi niti loš. S kim si takav si, pa da, pored tebe, veruj mi jesam, ali dobro, hvala svakako. E sad, ajmo ovako, prvo pitanje je svakako bilo je finale, ti si, posle finale, jesi li uspela da se odmoriš? Ne. Ne? Dalje, sljedeće pitanje? Dalje, ne. Jesi li spavala danas? Ne. Ne? Zašto? Pa ne, danas bukvalno nisam spavala, obzirom da sam noćas radila privatnu proslavu i spavala sam možda nekih 2 sata, bolje da nisam ni legla uopšte, ali nema veze, tu je divna Anđela i ona je, evo, napravila da ja izgledam kao nova. Kao nova. Tako je, tako je, zahvalio i ona, i za ovo lice je ona zaslužna. Hajmo ovako, sada prošlo je to finale, rekli smo, i sada stigla si malo da sabereš utiske i da vidiš gde si, šta si i kako je. Da li si srećna što nisi odustala? Da li si sada konačno srećna zato što nisi odustala? Apsolutno, da. Mislim da bi se jako smorila da nisam uspela ove godine da uđem u finale. Sam plasman u finalu mi nije bio toliko bitan. Ne mislim bitan, nego nisam očekivala, iskreno, jer stvarno su svi pevači fenomenalni. Meni je bilo bitno da sam ja u finalu, da ja snimam pesmu od jeseni i da nisam ušla posle ove 4 godine, bilo bi... Da li bi se prijavila ponovo? Baš me zanima. A ne, ne, ne. Ne bi, ali... Sad bi čekala, bi nikad nije kasno. Zato tada ništa. Da, ili bi me oni sami prebacili. Da, ili bi te po automatizmu samo ostavili. Ako možeš, da. Ne bi, ali stvarno bi se smorila jako da nisam ušla u finale, jer sam stvarno toliko sebe dala, pogotovo ove godine u takmičenju. Mislim, mogla sam ja i još, ali stvarno, toliko je tu bilo svega, tako da ja sam zadovoljna što sam tu. Sad, pazi ovako, od žirija si tokom ovih svih sezona dobijala i kritike, ali i pohvale. Različito su reagovali, bilo je to i od emisije do emisije, ali i od sezone do sezone. Da. Hvalili su tvoj napredak pevački iz sezona u sezonu. Ove godine, da. Ove godine najviše, da. Koliko si ti zapravo sada pažnje posvetila? Znamo da koliko posvećaš pažnje izgledu, o tome ćemo naknadno, nego sad me zanima koliko si pažnje pevanju posvetila sada? Apsolutno 100% pažnje. Znači, išla sam na časove prije nego što je u stvari krenula ova sezona, negde od avgusta prošle godine, kod fenomenalnog Miloša Markovića, to je sin od našeg poznatog pevača Čede Markovića. Veliki pozdrav za njega i on mi je stvarno pomogao, ali moram da kažem, ne samo pevački. On mi je mnogo pomogao da se oslobodim koliko toliko treme. On je toliko onako jedna... Odakle tolika trema? Pa... Jer to neka osjećaj odgovornosti preveliki koji kod tebe deluje negativno? Da, apsolutno. Ja mislim na prvom mjestu da je to taj osjećaj odgovornosti, pošto sam inače stvarno u životu jako odgovorna i jako mi je bitno. Ja volim da, na primjer, šta god da radim, da ja, nebitno da li to ima veze sa pevanjem ili inače ovako, da ja tu ostavim dobar utisak. I onda ja tako sama sebe ubedim pre toga, jao, da će, pa ne, to neće biti dobro, jao, to neće biti. I onda tačno je to taj strah od odgovornosti i zbog toga sam imala najveću tremu i naravno pevati pred stvarno takvim zvezdama, takvim imenima, pa nije ni to lako. Pa dobro, ali rekli bi ljudi, navikla si se. Ako se neko navikao, ti si navikla. Da, jeste, ali neverovatno isto to, naprimjer, ja stvarno puno radim i dešavalo je se nekad da pevam u diskoteci gde bude do 1000 ljudi, ako ne i više. I ne, ja izađem ili svadbu kada radim, isto te ljude ne poznajem, ma ne, ja odmah krenem, ali kada dođem na scenu tu za takmičenje za Zvezda Granda, tu bukvalno kao neka druga ja.
E sad, baš mi to zanima, koliko je snage trebalo, hrabrost, odlučnost, što je presudilo zapravo da ti iz godine u godinu dođeš ipak, da te ne pokoleba? Pa evo, iskreno, prve godine sam rekla, dobro, ajde, bila sam jednu godinu i šta sad, moram pokušati ponovo, ne može sve odjednom. I onda sam otišla, naravno, u drugu sezonu. E, onda kada je se završila ta druga sezona, rekla sam, ok, to je to, nikad više. Takmičenje, ja ovo neću, ja ovo, na, bio, ja ovo ne mogu, ja pa ovo ne mogu, ne, ovo pa nije ovo je za stres, mene. Ovo nije za mene, pa ja ću da pevam. Jeste. I onda je, naravno, naš najveći mag Grand produkcije, Saša Popović, naš direktor, me ubedio da je to dobra reklama, da je to svako pojavljivanje na TV-u mnogo kao prvo košta i za sve je bio apsolutno u pravu i on je zaslužan što sam se ja vratila te godine u takmičenje, jer ja sam najviše te godine htjela da odustanem zbog Bosanca. E onda kad si tu shvatila zbog Bosanca, da. Kako se sad s Bosancem slažeš, jer si sad, ali zameraš i dalje nešto? Neverovatna je stvar, baš u finalu sam, onako bilo mi je došlo da ustanem i da ga zagrlim kada sam vidjela da mi je eto, neki članovi žirija koji su mi u toku takmičenja davali glasove, mi u finalu nisu dali glas, a on mi je dao u finalu. I meni je to toliko bilo slatko, da je meni bilo došlo da ustanem da ga zagrlim. E pa ništa, sad je mu zagrlim, da je, mu zagrliti mene, mu se njega, nije problem. Može. Ja ću se žrtovati u njegovo ime. Evo, vidi, evo, ovako. Eto, to je to. Bosanac, vidio si već kao da je tebe zagrlila. E, a sada, kad smo već kod grljenja, da vidimo malo kako je to izgledalo dok si se ti takmičila taman, da pogledamo, da čujemo malo i kako žiri reagovao na tebe, pa onda ćemo nastaviti razgovor. Može. Pored nene, također je poznato lice ovdje iz backstage-a i sobe emocija, njena sestra. Ovoga puta sama, nema drugarica. I ona je u fazonu, Vojo, daj ne pitaj. Ja bi da gledam sestru. Ali dobro, moramo malo i da prokomentarišemo zajedno kao i žiri. Pre dve godine u šestom krugu ispala, prošle godine u polufinalu. Da vidimo kakva je iskustva stekla od prošle godine do sada. Viktorija, prva njena pesma. Glasova, pozitivnih, Viki Mitković također daje svoj glas. Jedino još kod Ace Lukasa i naš tajanstveni član žirija, kojem i dalje možete da pogađate ko je u pitanju, koja osoba je. A sada Baksuze. Ana Nikolić, druga pesma. Igra se u žiriju. Da
Sedmica! Sedmica! Prva pesma, u jednom trenutku tri glasa su bile, bilo je fantastično, sjajna dramaturgija, sada ćemo i čuti komentare. Hvala. Zdravo, Dragice! Dobro večer. Kako si, si dobro? Ovako kad dobiješ sedam glasova, jesi dobila nekad sve glasove u takmičenju? Onako iz prvog cuga? Ne. Ne. Dobrodošla nazad. Hvala, bolje vas našla. Vidi, ja ću odmah da prozovem Bosanca, pošto znam da od njegovih komentara imaš noćne more, treme, nesanice, glavobolje, razmišljanja i tako dalje, i tako dalje. Izvoli, Bosanac. Pa, meni se čini da više nema. Ona je propjevala, što je dobro. Sve je to bilo vrlo dobro sa dosta intonativne nesigurnosti na izdržavanim krajnjim tonovima. Što je brže, to ne znači da treba biti nesigurnije. Znači, lezi na ton, lezi na frazu i bit ćeš sve bolja i bolja. Bravo, dušo moja. Hvala puno, hvala srce. Dobro, Aca? Bravo, dušo moja, rekao ti je Bosanac, kao što vidiš. Dakle, da li je moguće? Vredelo je. Dobro, ali ti vi, ali pogledaj tebe. Znači, ti si potpuno druga energija kada si tamo. Da, to si upravo. Ti si tamo sva, sva si u grču, sva si tako. Evo, on ti priča, ti mikrofon. Ne, znaš, da, da bukvalno, evo. Nemojte samo da me ubijete, ono, bukvalno. Ne, ne, potpuno, potpuno druga osoba. Da me neko pita tu u takmičenju 2 plus 2 koliko je, ja bih rekla... Os. Ne znam koliko je. 80. Da. 2000. Koliko hoćeš? Koliko tražiš? Koliko daš? To je to. Ovaj. E sad, moram da te pitam, sem Bosanca, koga si se najviše plašila kao člana žirija, ko je po tebi još bio strog od ljudi iz žirija, a ko je po tebi bio blagonaklon, recimo? Strog, pa Marija u početku, pa je posle popustila malo. Ovaj... Prvo si je nervirala, verovatno. Da. Nerviraš te znači, mnogo. Bukvalno, da, ja mislim da, da... Znači, mislim da je bilo kada ja izađem ono, u fazonu, ona je bila, ja, o Bože, ne, opet Dragica Zlatić. Ali mislim da sam je razuverila, ovaj, odnosno uverila u suprotno da nema potrebe da ima takav stav. I, pa bojala sam se i Karleuše, mada Karleuša je bila ono, u jednom krugu prema meni super, u sljedećem krugu ono, urniše. Dešava ovaj, se to njoj, tako nije, da, to, nije to ništa novo za nju. Ako baš bih morala da izdvojim, to bi bili znači, Bosanac i Marija. A naravno, najviše naklonjeni Lukas i moja Ana Bekuta, divna, draga. Epa. Oni su stvarno uvek, i moram da kažem da je i Viki uvek bila na moje strani, ali nekako Lukas i Jana Bekuta su stvarno mene uvek toliko branili da sam im ja zahvalna do kraja života. U takmičenju su dosta komentarisali tvoj izgled. Ti si neko ko se ne plaši da eksperimentiše sa svojim izgledom. Ne. Videli smo tebe u raznim kombinacijama sa sve onim... Videli smo te i kad si bila srema da poletiš. I tako pogledat ćemo malo, imamo slike neke iz različitih faza takmičenja, pa da pogledamo malo kako si izgledala. Ovo je super finale, je li tako? Da, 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 to je finale. Ajde da prokomentarišem ovde. Ovo je iz petog elementa. Da, ovo je peti element, ovo je Ziggy Stardust, otprilike taj neki izbor. Ovo je drugi krug, prošle godine. Ovo je isto prošle godine, četvrti krug. Ovo je prvi krug. Ovo je prvi, prvi krug. Krug druge godine. Dakle, ovo je kad si tek počinjeno. Tek, da, da, da. Pogledaj koliko transformacija totalno, od tada, da, od devojčurka jednog do vampu žene. Meni se bukvalno dešava inače u životu da ljudi koji me poznaju ovaj, prođu pored mene, ono, ne prepoznaju me. Ovako. Zato što ja sam potpuno različita kada imam ravnu kosu, kada vežem rep, kada mi je ova moja prirodna kosa. I stalno eksperimentišem i volim to. I dosta su komentarisali i to. I da. Karleuša je imala zamerke na ona krila. Jedino na krila, ali jedino na krila. Jeste, jeste, jedino na krila, ali ja sam ta krila upamtio, sećam se. Krila su svi upamtili. Krila su ostala upamćena, vidi. Znači, samo tako. O vijek i vijek će se krila pamtiti. To je Lady Gaga iz 2003. bila. Kako kaže Karleuša. Da, a kad smo već kod Lady Gaga 2003. da li se ti Lady Gaga oblačiš same ili slušaš savjet, imaš stilistu? Ove godine, mada i prošle godine sam imala ovaj stilistu, a ove godine mi je pomogao fenomenalni Filip Faust.
Faust Design od prve do poslednje emisije. Jesi li sve slušali ili ipak si se s njim ti, ipak si uticala na to šta ćeš nositi? Pa, uglavnom smo se dogovarali. Mm-hmm. Bukvalno je sve bio stvar dogovora. Pošto mi ti deluješ kao neko ko zna šta bih teo, to je koji Karleuša, ona kad ima stilistu, ona uvek na kraju ona kaže šta bi, znači znam tačno kako. Nije bilo potpuno po njegovom, ali znači bukvalno je bilo 50-50, tako da uvek smo se dogovarali i na kraju... Ali ste se energetski očigledno i stilski pronašli. Da, apsolutno. Što je jako bitno. Da li ćeš tako izgledati na sceni i u buduće ili ćeš biti ovako negde odmerenije ili ovo samo za dnevno pojavljivanje? Pa, ako je ovo odmereno... Pa jeste, odmereno u odnosu na Krila. Kada uđem sledeći put u tvoju emisiju... Možda da uletiš. Ja te molim, uleti. Spustit ćemo to od ozgog krana. Ali veruj mi da bi mogao to da očekuješ od mene. Pa ništa, nemam ja ništa protiv. Ja ću vrlo rado biti dole da te sačekam. Da. Apsolutno, ću se truditi da budem drugačija i naravno da ću nastaviti u nekom svom fazonu i svaki moj nastup, barem bi ja tako želala, bit će kao moj nastup i u Zvezdama Granda. Znači, drugačiji stylinzi, drugačiji performansi, jer ja to volim i to sam ja. I to si ti. E sad, a šta si ti muzički sada zapravo? Razmišljaš ti o svojoj prvoj pesmi? Apsolutno razmišljam. Čak svaki dan razmišljam i svako večer kada legnem. Jako je teško sada u moru pesama koje malta ne izlaze svaki dan, svaki drugi dan, pronaći neku pesmu koja će naći put u publike, ali ja sam neki urbani fazom, ne znam, Severina neka brža i tako, to sam ja, tako da to ću i snimati. Mada ja na svojim nastupima apsolutno pevam sve. Ja pevam i svadbe, i veselja, i sve. Ti si čačka, zato si poznata po dvojkama u ovom takmičenju bila. To je ta priča. A dvojke tek, znači to me zovite, ja to ubijem. Ne, ja naravno pevam i to, stvarno. Radni si pevač, naravno treba da znaš sve. Da, apsolutno, da. Ali jednostavno, ono što sam ja, da, to će biti ovaj neki urbani fazon. I to je to. Od jeseni, da. Kad možemo očekivati? Pa, ja ne bih sada tačno da kažem, zato što sam ja jako teška u smislu, mislim da će mi baš dugo vremena trebati da odaberem svoju prvu pesmu. Pa pazitevo, ti je 4 godine ovdje po Zvezdama Granda, molim te toliko da znam. Ja znam da ti to sve postepeno i temeljno, ali nemoj temeljno ko u Zvezdama Granda. Neću toliko. Obećam, na jesen će biti, na jesen će biti. Nadam se da ćeš me zvati. S jeseni blago meni, naravno, da ću te zvati. Do tada samo da ti se zahvalim i ostaje i da ti poželim da se lepo odmoriš. Čujem i da ideš na odmor uskoro, mali jedan, da malo predahneš. Tako je da imaš leto ispunjeno obavezama, da su potražnje za nastupima. Jer skočila potražnje, jer i sezonu sve će bila potražnje za tvojim nastupima. Apsolutno. Znači, od kako sam u Zvezdama Granda, imam posla stvarno baš puno i apsolutno se ne žalim. I moram samo da kažem jednu stvar koja je jako interesantna. Ajde, kad odem u Čačak, pa ono, ipak Čačak je manji, pa me znaju. Ali stvarno u poslednje vreme, u zadnje, na primjer, 3-4 meseca, u Beogradu, malo, pa kada odem negde, ne znam, u butik, u supermarket, mene ljudi, kao, jesi ti pre neki dan, evo, izlazim iz nekog kosmetičkog salona, potpuno, što je meni fascinantno, ono, da me neko toliko prepozna. Znam ja ono kako žene izlaze iz kosmetičkog salona, tegave, plekave, i onda se ono posle tretmana. I neka devika kao, izvini, kao, jesi ti kao Zvezda Granda Dragica Zlatić, jer ako... Nisam. Ne. Jesam, ali nemoj da me slikaš. Da, samo sam zaboravila krila. Da, bez krila sam došla. Kako si me poznao bez krila? Tako da, stvarno, me ljudi prepoznaju i meni je to super. I tek će. Super mi je kad odem negde na neko veselje, ja se slikam više nego mlada i mladoženja. Pa ništa, to sad navikavaj se, tek će. Tek si počela, tek će to da bude sve. Meni je to super, ja to volim. Pa zato i jesi tu. Dakle, hvala ti još jednom zaista na gostovanju. Meni je bilo izuzetno prijatno, nadam se da i tebi bilo ovde lepo. Hvala tebi puno što si me pozvao i meni je bilo super. I čekam te, držim te za reč, čim bude pesma da dođeš ovde da promovišeš i da malo pričamo još šta bude bilo novo. A dok čekamo novu pesmu Dragice Zlatić, gledamo njen nastup iz finala Zvezda Granda.
ti i što leđima okrenut noću spavaš kraj mene ti zar se ni malo ne plašiš prevarene žene jer ja ja redovito sanjarim da te zubima dan i da srce vadim ti rukama pa ga na led stavim al ne bi ja sa tobom ruke još uprljala sve ćeš ti to i bez mene zamislim tvoj lik tvoje usne na njenima i ruke na grudima da te jastukom svilenim jednim potezom ugušim no ti izvadim očima da te više nema nož bi umro u mom srcu a kamo li ti za dušu sad se vragu pomoli da li znaš da si mrta bez mene živit ćeš bez svoj videli ste kako to izgledalo u ovogodišnjem superfinalu Zvezda Granda. A sada negde je vreme da se podsjetimo još jednog finalista i to finaliste prve sezone Zvezda Granda. Dugo smo čekali njegov album. On je ovih dana najavio sve to kroz jednu sjajnu pesmu. Stevan Anđelković, gledamo odličan spot, Tona pilula.